Dobar dan, dobri ljudi, evo u jednom danu Čiča je ostareo, poklekao, uf, baš je nešto čudan dan, ali svejedno, vraćamo se u snagu, izgleda mi je trebalo malo da se, da se oporavim, sve mi se nešto spava. Evo ove paprika koja ima rake, evo tu ima nešto zeleno. Čisto ove paprike imaju tako neki kancer. Evo još ima i unutra neki pupoljak, znači kod ima rak. Šta je ovo? A to je u stvari crv. Pa da. Kaži mi da paprika ima rak creva. Nisam ja baš kompletno lud. Ali svejedno. Napravit ćemo vrhunski, kako se to zove, giros. Ideja je ista kao i za fahite, s tim da je, eto ovdje malo giros poznati, ali sve o svemu, napravit ću sa ovim, već je kao prženi seitan, ali i ispršit ću to gljive i malo ove paprike i to će biti sve na jednom mjestu i onda ću napraviti kao testo za picu, ali mnogo tanje. I kada stavim sve zajedno, bit će zaista vrhunski giros koji će se svima svidjeti. Kako znam? Pa zato što sam tako jedan već napravio popodne, ali šta je zvrčka? Zvrčka je napraviti tzatziki sos. I evo napravio sam dve vrste. U blender sam smuckao, ovaj nije uspeo baš savršeno kako treba, u blender sam smuckao krastavce u ovom i onda sam stavio, ne znam, vegete, malo soli, indijskih orah i takve stvari i onda sam dodao još malo spanace i ispada malo gorak zbog spanace, izgleda je malo stari spanac. U ovaj sam stavio jednu tikvicu malu, jedan krastavac veliki, naravno svež, i šaku indijskih orah i to pomešao. Ispao je totalno fenomenalan tzatziki sos. I to je, eto, bukvalno ovoga puta secret sos za napraviti. Znači, najobičniji, kao što rekoh, najobičniji, evo što reći, najobičniji, može i badem, nema veze. Samo sam to pomešao u blenderu i malo sa onim tučkom promešao. I to je važno. Kada to napravite, imate pola svega. I onda, jedino je što, što ću, evo sad imat ću svež hlebac. Odnosno, uzeo sam taj hleb iz pekare. Znači, testo iz pekare. I izvinjam se što nisam ponovo u pekaru svoju vrećicu. Tako da, eto, moj zero waste effort je malo ostao zaokrnjen ovoga puta. Ali, to je nešto što ćemo napraviti. Znači, biće, ima tri elementa. Jedan je tzatziki sos, to je vrlo važan element ovoga pravljenja ovoga girosa. Druga stvar je nadev. Nadev će biti vrlo brzo napravljen na tavi. To ćete vidjeti, znači pržit ćemo ga na vodi. I treća stvar je taj dobar, fin, svež lebac. Evo
samo da još dovršim ovo sa gljivama. I to će biti sve napravljeno za, ne znam, ono, pretpostavljam 20 minuta. Malo ću... Evo, ovo je baš dobar. Znači, morate naći neki... Neko ovo meso. Ovo je sad ono vegansko meso, jel' ovaj seitan. Koje je već tako... Slično kao taj giros, on je onako, baš isto kao i te višle. Se pravi od... Koje kakvih ostataka mesa. Jedno mora biti malo i ovaj i tvrđe i tutkavo meso i da je, sad ću ga iseći ovako na duguljasto da ima taj tu klasičnu ružnoću ovoga mesa za giros. Tako da mi ne kažu. Ovo je u Meksiku kad prodaju, ovo je kao onaj pastor style. Ali, kad ovako se napravi nešto. I evo, ovo će sve zajedno da se prži. A ja ću u međuvremenu isprskati ovo brašnom. I ovdje napraviti... pitu. Usput se greje malo posulja koju sam napravio, ali to nema veze sa ovim pričom. Ma na kraju ima veze, zato što ovaj pasulj kad se ovako ugušćen možete isto koristiti kao nadev za ovaj, za ako hoćete staviti na vrh, više za fahite nego za ovaj giros, ali može i to da bude. Shvatio sam da je dobro imati glavicu salate. Očistio sam je od nečistih sila uglavnom. Dobro je imati glavicu salate na stolu. Makar i kao kontrast. Pa vam je onda kao sve što jedete nekako više deluje primamljivo, mesnutije i sve živo nego što je ova salata. Tako da će to biti neki dodatak. Eto, nije loša salata. Ostavit ću manji tanjer, pošto... Ovo što salata treba da bude veće od vaše glave, ali evo, ovo je manja od vaše glave. Možda sam malo pretjerao sa brašnom. Možda. Ali dobro, ne veze. Što više integralnog brašna, pa će biti na kraju i pizza, što bi rekli, sa polubelim hlebom. Kažem pizza jer ovako obično pečem pizzu, ali... nije ni ovo daleko. Treba da napravim pita bread. A to znači da će biti vrlo sličan pici. Treba bi biti drugačiji od pice, ali nema veze. A svako radi sa onim što ima. Sve što je bitno, to je da onako fin, svež lebac pomešan u... Pa će biti onako pita. Tako da se može ili zaklopiti ili na nju staviti tzatziki sos i onda napraviti to što mi hoćemo. Sad ispumpavam i svoje boce s vodom, vodu kako bih mogao da je koristim kao muljalicu. E, super.
Možete vi da kritikujete mene u kuhinji, ali ovo će biti vrhunski giros. Ako vi znate bolje, vi napravite uvek bolje. Ja ću biti vrlo sretan da vidim kako ljudi prave bolje od mene. Jam, jam, jam. Uvijek razvučem testo tako da bude mapa Australije. Velika greška manijačka, počeo sam da kuham ove plohe pre nego što sam uopšte stavio testo u njih, pa dobro. Nema mnogo veze. Sad više nije mapa Australije, sad je mapa Novog Zelanda. Ali svejedno, od prilike tu je negde. Sad može polako da ide u pećnicu, da jednog dana bude pitica. I za razliku od pice treba je prevrnuti. To sam isto shvatio u prethodnoj lekciji, ali svejedno. Ja se ću uspeti iskoristiti ponovo ovu kesu za nešto, opraćuje pa sad. Ne znam, žao mi je kad su tako baš, kad kupim tako glupeve i gnjecave kese koje nisu ni za šta, ali eto, mea culpa. Sve svemu, razvucit ćemo još jedno brašno, još jedno testo. Dobro, valjda neće ovo prepeći, ali ako se prepeće, ok bude, pošto se stavlja tzatziki sos. Evo, napravio sam malo i pasuljka, a u međuvremenu ovo će biti malo za punjenje girosa, nema veze. Čiče ima sreće u životu, pa su mu i kolače doneli, šta reći. Ali vratimo se na naš redovni program, jam jam. Trpeza postaje sve bogatija. Evo, vreme da se testo prevrne. Evo. Nije tvrdkasto, nego je pitkasto. Kao pita bread. Dobre. Evo, sad ćemo nastaviti ovo da pravimo. I pecit ćemo naravno bez ulja. Pošto ulje kad ne treba poštenim ljudima. Ćemo gospodinu za kamerom da li da stavimo i
spavać. Još preći za kamere, rekla ne. Dakle, neće biti spanača. Tako je odlučeno. Ali će biti fina potičica. Ovo smije više kao da se dobro fino prži. Ko kaže da se bez ulja ne može peći? Evo, volim da se vidi malo izbliza. A kako već kažu, moje selo lepše od Pariza. Lepo iz daleka, još lepše iz bliza. Eto. Ovo se inače vrlo lako radi, ovo je saute sa ili bez, ako imate i dobru i ako ne imate jako dobru kuhinju. Uopšte vam ne treba dodatnog ulja. Ulje je samo tu da radi kondukciju, odnosno provodnost toplote, ali to uopšte nije krucijalna stvar. I neki, naročito u francuskoj kuhinji, baš vole ovaj ovako brown deo kad se uhvati. Ima za to i ime. I onda kad se on malo uhvati, dobije taj miris, ali ne miris za goretine, već miris dobrote i pravde. Ups, paprike su pobegle. I onda se oslobodi i vrati u naše jelo tako što dodamo vodu. Tako da eto, ako ništa drugo niste naučili od Čiče, nego samo da radite pečenje, odnosno saute. Kako se kaže saute? Zapršku, valjda. Eto. Da umjesto zapreške stavite sote i sa sote pravite s vodom. A u međuvremenu... Au! Dobro, bit će dobra pitica. Ne veze. Možda će biti i više pitice, pošto imam i ovu, ali... Eto se šta je tu je. Uskoro će biti sve gotovo. I na kraju, pošto niko neće da jede pasulj, sad se Čiča staru maramicu, dedinu, jedno pivo, ovako, ajde molim. Nek se slika, joj. Stari Čiča se pasulj da jede. Ok, evo idemo, završavamo ovo. Smo po starom običaju srpsko-kafanskom prepekli. Da ne kažu gosti da je žilava. I nakon što smo prepekli, mušimo to da idemo, ajde idemo i ovo, gotovo. A, fin, au. Ništa, fina će biti pitica. Samo da izvadimo. Posle ćemo je prilomiti. Ali se sad sjeći ovako kao pomeča na stole. Evo ga, još mali komad. Pogačiluka. Napravit će se još jedna, samo da ova ode na terasu. Kumbaja. Evo, vrati se Čiča. Kao što rekao. I to je to. E sad, neko voli ovo. Kad je malo sublje,
A neko voli sa močom. Sad je samo pitanje šta je bolje. S močom ili bez. S močom? I bez moča. Ajde, bit će malo sublje. I time će biti servirano na kraju. Nisam navikao da mi neko drži kameru. Da imam takvu čast. I evo ga. Eko, čiče iz rogače se lome, pite i pogače. Iskreno govoreći, najbolje ovako, pa po pola kako već bude. I kao što rekoh, imamo dva vrhunska tzatziki sosa. Da ne kažete da nije konzistentan. Jam, jam. Zašto je ko čiče iz rogače uvek čađava kafana? Na kraju se lična cena mena. Evo ga. To vam je ovo počelo da se zagreva. I tu je kraj. Večer je zvanično. Zvanično servirana. U kafani kod Čiče. Sa tzatziki sosovima. Evo ima i pivo. Kamerman pije pivo. Kamerman pije pivo. Da, kamerom. Kamerom pio pivo. Kako sada? Ko si gde da sedne? Eto, stavit će mi miškicu. Evo, samo da prikažemo kako se to radi. Malo tzatziki sosa na dobru lepinju. I naravno, moći ćemo staviti tzatziki sos preko svega. Puno mesine. Naravno, vegansko meso i ko hoće malo paradajz, izvinjam se, paradajz je od pre sat vremena. Ono sam prije 3 sata, ali manje više, eto, to je to. Hvala vam što ste gledali video Čiče iz rogače.